Armela Dijelić, pred nama je duel Petnika Sarajevo.
kraju, a interneta ne. Imat ćemo bilo je šansi, zadnji minut, dečko je na 2 metra ugribo. Na 2 metra. Došao je do 2 metra. Zaustavio se, ubacio na desnu. Kontra. Ubacio na desnu. A ovo sve. Kad on ovo
Nisu trebali tamo. Gdje je ovaj? Finala? Da smo prošli možda. Naših su 6 svežih. Naših je 6 svežih. Bravo, Uksune, ajmo! Ovo će ovi da ispati.
Uksone! Neka, nastavi, idi Uksone! Marko, idi na drugu, Marko! Ajmo Tucko! Slušam te, ajde, Ja bi radio sa žuj. Jer ostaće ti maglo. Maglo sa srcem. Da. Čekaj finiš. Radio sa drugom. Ako budeš radio sa drugom taskom, jer se tužu s drugom, ostaće ti nakon maglo. Neće biti ovo, to je stavio. Očis! Bravo! Bravo! Samo radi bez stresa. Nema nešto. Jesi čuo da ovog kažu? Ostali nešto. To moraš da vidim da kažeš. Ovdje neku dobru cenu. Traži auto za ženu.
Ovo je neki vrati se ovdje, jer dobar je auto, a on traži za razumijem, a to ti kažem, razumijem. Ništa važimo i potpuno.
Lager izađe iz offside. Ja sam čuo prije 15 minuta, bila 16. Nemaš nikog ili u gol, čovječ, nema nikog.
Najgori ovaj iz sebe. Kako je snimanje? Uči. A čekaj, premesti stancu. Kada se sad? Dime! Ko, Sarajevo i? Petrik. Novi Sad. A. Nije dobro prije. Tamo sam mislio do pola. Evo kupu su mi. Ruka! Učimo se više.
Ja, ne budu zajedno. Izmenu traži, sad. Može izmenu. Evo, neki je izmenu traži. Kad mislim da traži izmenu? Čega ćemo pobediti? Evo. Ciao, za gledanje. Če gore! Evo je vratilac, ajde! Idi! Sve je kraj su jedan. Tamo ovdje ide. Kraj si. Pucaju. Kraj. Vidi sad. Gubi 16. Kraj. Svjetlo ima na ovim događajima. Šta je to? Nema ništa. Jugi.
to se čeka drugo, se čeka sad. Dotočan se organom